Aj testiraj vješću, da li možda? Ja se jako bojim. Čekaj se, pohvalim brate. Prvi put sam snimao planinu s dronom. Wow. Zadovoljan sam. Ma i jedan kadar je ono prodajen. Stigli smo! Yeah boy! Evo ga hotel. Hotel Zonet, brate. Dario se loše parkira. A, uhvatilo me panika, brate, svi za mene sviraju mi. Gle, opet je pod pritiskom. Gas, gas. E, ajde uzmemo stvari. Kaj zajedno pogledala moj klip? Juče. Wow. Juče nisi izbacio klip. Ja i Vesić, ko sam? Kaže se Vesić, ja. Kaže se Vesić, Ceca. Ostali čekiraju s obim da letim dronom, ne zanima me ništa, brate. Jer imamo terasu s kojoj mogu letat dronom. Oh my god! Yes, ljudi, yes! Oh. Znači, neko je čuo moje molitve i hvala mu. Sad ne smiješ da ulaziš u patikama, sad je mokro. Svi smo se skinuli čarata. Okej, boomer, znam. Kopa onek, volem te. Hoćeš mi ići na ročno? Da, letimo dronom, da. Ne! Ovo mi je stanica za plitanje. Sićo, šta ti misliš? Jel mogu ja da izađem da pokupim Canona, a da se ne obuvam u cipele odavde? Brate, mission impossible. Treba moja asistencija, daći ti ruku. Evo. Ovo se ne uvažava kao prljavština, jel? To drvo. Ovo drvo ne. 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 Stigu bravo veske. Evo asistencija. Odružim? E, hvala lepo. Ooooo, ćemo puniti baterije. Ja i god smo dobili veliki krevet, za god se prevelik meni jeda tamo. E, ja volim da mogu to da uradim, ali svi znam da to ne mogu. Papir, dvoslij. Jednoslovni papir smo dobili. Pokaži. Šina sićo iz mog nosa, šta to? Oh my god. Ček da isfokusira. Puno mi ljudi upada u ovaj vrate room tour. Znači, soba. Hvala. Ovo je mjesto za Vesića. Sićo, da ostaš neku paljevinu ovdje kada uđeš? Čega je to vrat? Nešto, nešto ni neštimo, nešto smrdi. Punjušnje ga. Ne znaš što sam ti snimio dupe, izvinio Vesiću. Možda je bojler, ili možda je radijator, čekaj. Prtljivu detektivu, jest? Ja mislim da je radijator, da. Gledam, imamo hodnik, tu držimo patike i hvala, jakne, hvala. Ovo, tu je to. Ovo nećemo koristiti. Šta još nećemo koristiti? Nećemo ni to. Oh, ovo pogotovo nećemo koristiti. A, tek ovo što nećemo koristiti. Ovdje je veliki krevet za sve, za ostatak. Znači, tu si spavio si meni, Goce. Čekaj, jesi svi dogovorili ko koga spunuje? Da, ja spavam ovdje Jovana pa Vesića. Ti spuneš Jovana ili Jovana tebe spunuje? Znači, Jovana spunuje Vesića. Ja spunujem krevet. Jovana peva in the middle. Why don't you just meet me in the middle? Čekajte, Vesi nešto se kaže iz Radovana treće što ja neću baciti klip. Halo? Da li je to vesni broj? Ja kažem idealan spoj. Znaš što izvruć vetar? Je to vesni broj, a ja kažem idealan spoj. Kako ti da fiksni? Da, imamo TV koji je, brate, nećemo gledati. Jeste svi zadovoljni? Jedno deset, Vesiću jedno deset. Da, okej. Jovane, jedno deset. Prelepo. Daj broj, jedno moj. 0664. Evo, to je moj broj! Evo, mi je ovdje uđeo! Goco. Meni se jako sviđa. Jel, soli nam se... da, evo, za čabe. Da. 10 to 10. Ajde, skoči ti. Ja skočim. Ajde, skoči. Ali sad ti skoči. Ja tipa kad iz krajata skočio bi dobro. Wow! Siće pobedio. E, si prvo rekao hop? Sad ja špioniram, a ovo mene ne može da vidi, a? Ajde vidim. Da, vidim tvoje oko. Znaš kako dobro izgleda, vrat? Mračno je, ali vidi se kao. Eto, znaš kako je dobro izgleda. Koji je to fisheye objekt? Gle, vrat. Ajde, testiraj Vesiću, da li možda? Ja se jako bojim. Ne može da drži, a? Ne može. Znači, da li može? Vesića nije izdržala, da li će me izdržati. Kako si uspeo to, brate? Kad spuzi dole kameru.
Pogledajte ljudi, Vesić je namislio boje na televizoru, brači, lik kukropir izgleda. Če ovo je moja boja kože, ovako izgleda na TV. Ne! Ja namještam TV, ovaj tipa je u uši, brati. Tu! Samo tu! Ajde. Ne može! Ne može! Ajde, samo to. Samo dole! Ajde. Samo dole. Vesić vrat, popoli mene! Ljudi, gledajte kako sam namestio, da izgleda televizija. Ovo je jedini način da se gleda televizija, ne znam, imam šta kogod ima da kažem. Liko izgleda kao Minions! Ljudi, on niste me cijenili moj iz. Dobro je, ide baš, ide. Da. Ide. Ja sam nema vidio ovo prodanic, ovako došli se i rekao, jel imate patike broje? Kako zvonim Dara Liko, ne sam neće čutila. Što ti je? Gleda dekoracija, smisli ima 5 dijelke, ono, ogledala. Skonte je ovo. A, uvijek. Vesi dobro napad, bro. Voli, zdravo. Brać, ima i torte. Ima i kolače i torte, vidim. Bakljava, ima ruske kape. Ja ću to ovako u ruku dok tražim šta će drugo. Nema pice. Nema pice. Špagete. Brate, nisi više oduševljio ome nego sobi, brate. Eco, znaš šta će biti? Dobit ćeš upalo mišića od skijanja, nećeš dođi za jedne šabuke. Najf. Ja, fuj. Aj, probaj. Ne mogu je dobro. Neću. A probaj. Aj, za klip. Aj, za klip. Sve, sve. A, jače. Baš fino. Dobro je. Spručio, ali prvo. Tožu samo jesi. Stomak me zaboleo. Ojoj, gledaj šta je ovo, brate. Ali meni nije dobro, pa ja ne znam šta ću pojesti odavde sve. Poništa nije kao u danjeru. Stvarno, ljudi nas gledaju. Šta kako sam ja opušten, što sam ću utimit. Prvi tanje, jedan na brate. Uzasi je špageta s krompirom. Uvala sam jako žedno prvom kako je špageta. Djeca uzla špageta s krompirom. Ja ću ići 3 obroka često. Ovo je moj prvi obrok. Ja sam prozivao djecu što je da krompir i špagete, ali krompir i špagete, ljudi. Ovo je moj drugi danjer. I da danjer, ako gledaš, ako nemoj sljuti, molim te moče, ono, nije kao što izgleda. Samo one time thing. Goto, šta bi se desilo kad bi ti ja prevario? Šta bi ti uradila? Šta bi uradila? Važi, idi staj, daj, ne laži. Znaš, povaramo sa danjer malo. Ja tebi ne bi prekinula saradnje, ja bi nastavila saradnje s tobom. Aj, jed se, čujemo tvoje ambicije, molim. Slušaj. Idu 2 babe ulicom i guraju se ko će da ide u sredinu. Proces ima. Na konta. Dobro, Jovana se. Idu 2 babe ulicom i guraju se ko će da ide u sredinu. Kako nema sredine? Pa u tome je poenta. Znaš, ono idu 2 babe ulicom, jedna padne i druga nas. Pljiki se na sličan nivo, vrat, da se ne lažemo. Idu 2 dlake ulicom i pođe auto iz kolic gazi i druga kaže uf, za dlaku. Aaaa, dobar. Znači, John Bean je ponosan na nas. Idu 2 veš mašine ulicom i jednu veš mašinu zgaza kola. I ova što je preživjela kaže, veš mašina živi duže u skago. To si izmislila, a? Nije to bio duže. Idu 2 veš mašine ulicom, jednu pregazi auto, druga ima veš stikera. Gotovi drugi obrok. Iskreno, špagete su odnele pobedu u ovoj rundi. Idem sad na desert. Ne znam kako ću, da li ću uspjeti. Možda se žetujem za klip. Treći obrok, ovo sam uzao 2, zato što mi je jako zanimljivo. Ovo sam sve uzao kao... Nisi uzao ruske kape. Znači, ovo što je ostalo, pa ne valja ništa. Sve ostalo je bilo dobro. Popio sam jeci, ovo to ona nije skontalo. Sad iz veku si sam klempala. Ne, rekao sam ti popio voda, nisi skontalo. Ovo se jako jedan. Šta sad ja da pijem? Jovana, vidi avion. Uzim slobodno. Sad nije fora. Ljubi, poslagali smo se ko sardine, ja bukvalno čim ugasim minuto. Dobro da legnem. Imam krompirić. I ja isto imam. Imam i ja. Vidi! Alo, bre, Riv. Ne gleda Quentin Tarantino u moje klipove, sklanje to. Hvala, Liš. Ljubi, to sam bila. Evo, se nalazimo u spa centru, ljudi, u hotelu. What? Znam se koliko se vidi, imamo tuš, imamo sat. Najveće otkriće čovečanstva. Ovo je čista voda, sam zna. Nismo kao ono 2 momka, evo imamo i devojke. Da. Prije kao da je neko piške pola sata, ne znaš tako ti je. Ja tamo se. Znači ljudi, ovo jako prije, tako ću jedan da namestim. Dođem ovde sam. Neće zaboja mena se sabrana, neće pričati niski. Brate, pršće. Daj, ovaj, vode i...
jabuka i boca. Ako vam goti donese hladno, odmah staviš ovako, malo se zagrije. Hvala. Kako da perem jabuku? U vodu. Ne opravim. Ajde da vidimo moja ili valja. Na valja veske. Da, to je dobro. Ne se pravo zube. Sve su gadne. Uje. Ti znaj radim sić. Ima puš. Hvala, ha? Već si rekao da sam lep i seksi i čak i mršavi u bade mantilu. Hvala veske. Ja ne znam, to može pogrešno se shvati. A smo ekipu ninja beli, da kad djeca vidi ninja ima da plače. Idite na skijanja, tačno je 70, napolje minus 10. Što je tačno 70 istorija? 7 i 10. A, napolje minus 10 ja im gledam s dronom. Aj, nisu ustale 4, koliko vidiš? 7.23. Mi smo se dogovorili u tačno 7.30 da idemo na doručak. Dario i ja smo spremni skoro, ali ostale spavaju. Sad ću to ublažim, Dario.